Opušteno. Dobro večer, poštovani gledalci televizije, evo nas u novoj emisiji Opušteno. Ostanite s nama, ćete se upoznati sa nečim što gotovo nećete moći da verujete. Od onih sam koji posebno voli da snima emisiju sa mladim ljudima koji su ambiciozni, vredni, obrazovani, stručni i spremni da se na ovom prostoru, u ovom trenutku, dakle u ovom vremenu, uhvatu u koštac i naprave nešto. Nalazim se u Present studiju koji je napravio čudo. Tokom emisije ćete upoznati zapravo o čemu se radi. Ali ta velika stvar jeste da su to mladi ljudi uradili, suočili se sa svim onim što nas tera da mnogi kukamo, a ne treba to da radimo, naprotiv, svoje znanje, svoje veštine, svoje obrazovanje, da usmerimo jednostavno, da se prilagodimo savremenim tehnologijama, ovom trenutku, ovom vremenu modernom, ovom 21. veku, koji će sigurno doneti velike iskorake u čovečanstvu i da naprave nešto, da urade nešto za sebe, ali i za kompletno društvo. Tako da smo došli ovde u Present studiju, kao što sam rekao, dočekali su nas dva sjajna momka, to je Aleksandar Boroš, koji je i vlasnik ovaj Present studija, i Vladimir Ćorović, koji je marketing, ili kako da nazovem, ti si... Ja bih rekao marketing menadžer, s tim što moram da vas ispravim, Čočović. Znam da je nezgodno prezime u startu. Čočović. Čočović. Da, to je zato što imam jednu koleginicu koja se Ćorović zove, pa mi je verovatno ostalo to, ali nema veze. Odlično. Evo nas kod vas i hvala vam što ste nas primili, tek da u ovoj emisiji otkrijemo zapravo o čemu se radi. Evo kad smo dolazili ovde, mislim, ja sam bio ono pre dve nedelje da razgovaramo o snimanju, a koleginica koja sada snima nas, Jelena, ona kaže, čekaj, gde si me doveo, pa ovo ne liči više na firme ovde Subotička, ovo ne liči, gde, što, o čemu se radi ovde? Bila je iznenađena, kao što sam ja bio iznenađen prvi put. Dakle, Aleksandre, otkud ideja, šta se desilo, kako ste ovde, tako da napravili, ovde gotovo kao da pevajući ljudi dolaze da rade. Hvala lepo na tako lepom intro, u svakom slučaju, pa... Ja nisam inače jedini vlasnik, ja sam suvlasnik Studio Prezenta. Ideja je potekla još jedno pre 3 godine otprilike. Smo nas dvoje počeli da maštamo kako bi trebali da napravimo neku modernu kancelariju koja bi bila za svakoga super moderna, tako reći. I odnosno, svi smo mi videli kako Google radi, Facebook radi i tako dalje, i to nam je bila mašta da napravimo nešto slično tome, jel, na nivou Subotice, i da prikažemo ljudima odavde i iz okoline da i ovde u ovoj našoj, kako mi to kažemo, prašnjevoj Subotici, kako zove, može nešto da se postigne i da nije ono uvek prvo primarni cilj da se pobegne odavde. To nam je bilo. Tako smo krenuli u razmišljanje o tom projektu. Prvo je bilo kako ćemo mi sami kao firma da napravimo ovu zgradu koja se zove danas Digital Hive, i onda smo našli partnere sa kojima smo zajedno sa druge dve kompanije, ICB Tech i Earthsoft, sagradili zgradu koja se zove Digital Hive, i ova zgrada trenutno sad već godinu dana, jeli, stoji ovde, i ona je, u njoj radi oko 70-ak profesionalaca i IT stručnjaka. Neverovatno je to da, ja sam pokušavao i kad smo dolazili prošli put, nema prekidača, kako funkcioniše sve ovde? Mi imamo tu i kako zove, u zgradi imamo jedan startup koji se bavi sa smart house sistemima, i praktično oni su napravili tu jedan smart sistem, ovo je smart zgrada, drugim rečima sve preko tableta, telefona možemo da upravljamo, što ne znači da ne može i bez prekidača, može i sa prekidačima, samo u našem slučaju, jeli, mi smo to gledali da bude high tech i da sve ide preko telefona, tako da naši zaposleni praktično sad preko telefona otvaraju kapiju kada ulaze, kada uđu na glavna vrata, onda im se gasi automatski alarm, ne moraju da kucaju passworde i tako dalje, ono što je klasično, kako se zove, zamišljeno. A ceo koncept smarta je za to da se što više da se ljudi fokusiraju na sam rad, a onda radi posao za nas. Tek ti si od, da kažem, i u kamere, vas dvojica ste rekli da ja vam govorim ti, vi ćete meni vi, jer je to nekako normalna komunikacija. Vi kada i primate radnike, pokušavate na jedan prisan način da im kažete nemojte da se udaljavate sa tim vi, nego ćemo da budemo na te. Još jedno, pošto si ti od početka bio od ideje same, do izgradnje svega ovoga, do nekako kreiranja ovog ambijenta celog, kako je to išlo, kako je to ostvareno? Pa,
Bilo je, mislim, trnovit je to bio put, kad bih rekao da je bilo lako, pa nije. Ali u svakom slučaju, mislim, ja mislim da je tu najbitnija podrška o tome samo. Bilo je to u početku dok smo mi još pričali, tu smo sa drugim, sa Andorom, sa suvlasnikom, Koza Andor, sa njime smo dosta puta ušli već u taj problem da smo, ne znam, i tako kažemo nekom naše ideje i onda na kraju dobijemo dosta loši, ah, to nema šanse da se uradi, gde ćete vi to u Subotici, kako je to moguće i tako dalje. Imali smo mi tako par tih takvih poduhvata. Sve u svemu, ako su dobri ljudi oko nas i ljudi koji veruju u to, onda to nije problem i može da se uradi. Ono što bi isto tu morao da istaknem, to je to da jedna stvar je ono tim, sam studio prezent, kako se zove, isto kao i Vladimir i svi ostali zaposleni, oni su stvarno svi bili, zajednički smo išli na to, do tog cilja da napravimo nešto i da se uradi i svi su bili spremni na žrtvovanje koje je bilo tu zbog toga da imamo ovaj krajnji cilj, a svakako da mislim da je izuzetno bitno i to je možda onako kliše i svaki političar kad počne da priča pa kaže da se zahvaljujem se svojoj porodici i tako dalje, deluje to kao kliše, ali stvarno im se zahvaljujem svojoj porodici i porodici svih nas tu u firmi, pošto mislim da bez njihove podrške ne bi to tako funkcionisalo i možda su oni čak i najviše patili u tome svemu, jer ne znam, sam 5 puta bio jedan dan na gradilištu. Imam utisak, kažu ljudi, da kada se uđe u Bogomolju, da je tamo stalno pozitivna energija, da svaki pojedinac, pre nego što uđe, onaj loši deo sebe ostavi vani. Evo, ovo kao neka, kao neki hram, evo, nazvat ćemo ovo kao, ovaj vaš dom, drugi dom, kao hram, Vlado. Sad smo nešto napomenuli o samom objektu, o zgradi, a o ljudima, čuli smo da je pozitivna energija prisutna kod svih. Jeste, ja mislim da je naslov emisije, naziv emisije baš onako prikladan za ovo gde se mi nalazimo, opušteno. Mi volimo da se obraćamo na ti. Mislim, to nije nešto na čemu insistiramo, jednostavno volimo, nastalo je spontano, to smo mi, tako funkcionišemo. I mislim da na taj način svako ima mogućnost da izrazi sebe i da nekako se mnogo lakše i brže uklopi u sam tim. Drago mi je da osjećate pozitivnu energiju, mislim da je tako sa svim ljudima koji rade ovde. Mislim da na kraju krajeva i koliko god da se u IT svetu insistira na tome da se uvek može raditi od kuće, veći deo, 90% ljudi zaista uživa da dolazi ovde, uživa da provodi vreme ovde, jer imamo tako jedan koncept koji omogućava ljudima i da rade, a sa druge strane i da provode svoje neko, ne samo slobodno vreme, nego i vreme na poslu za neke sastanke koji su, opet kažem, mogu biti opušteni, imamo različite prostorije u kojima se provodi vreme i za to. Sa druge strane, mogućnost za rad je opet bolja kada je jedna pozitivna atmosfera vlada u timu i mi to na razne neke načine postižemo. Siguran sam da ćemo dalje u toku emisije pričati opet kako mi to gajimo i kako godinama razvijamo tu neku energiju koja ja mislim da je ključ uspeha u svakom segmentu našeg poslovanja. Da, evo, mi smo se zbilja namestili tako da ispoštujemo i te mere protiv korone, dakle na odstojanju smo. Ali, Vlado, voditi marketing je vrlo bitno danas. Na pravi način obavestiti javnost o čemu se radi, šta se radi, kako se radi. Jeste, slažem se sa vama. Ja bih rekao da nije jednostavno. Ja mislim da danas svi onako pomalo znaju marketing i svi nekako su to dodirnuli i svi osjećaju neki deo marketinga i insistiraju na tome šta je njima najznačajnije, šta je njima najvažnije. Ja bih rekao iz našeg ugla da mi puno stvari radimo onako tiho, odmereno, da želimo da uradimo stvarne događaje, stvarne, realne segmente u našem poslovanju, da uradimo nešto za dobrobit ne samo ljudi koji rade ovde, nego i lokalne zajednice, u smislu da uzvratimo sve ono što dobijamo kada su u pitanju i novi ljudi koji dolaze kod nas da rade, da se zaposle i napreduju. Ali da, efekat marketinga uvek je diskutabilan. Zavisi šta očekujete, koja su očekivanja i koji je to segment na kom želite da radite. Opet kažem, uvek je to taj deo koji svako donekle zna i svako želi nešto za sebe. Kada je u pitanju Studio Present, ja mislim da, opet, meni najznačajniji feedback je bio kada smo imali otvoreni dan i to je bilo skoro, mislim, ove godine pre korone. Imali smo otvoreni dan gde smo ušli u taj projekat onako potpuno
bez nekih velikih očekivanja, ali zaista smo dobili jedne sjajne feedbackove, sjajan odaziv ljudi i mislim da je to onako najveći motor za sve nas. Što se krije iza toga otvoreni dan? Dakle, vi pozivate svekoliku javnost, potencijalne radnike, da im kažete o čemu se radi i da ih privučete? Rekao samo potencijalne radnike. Mi smo želeli da omogućimo ljudima ovde u lokalu. Interesantno je to da su prijavili ljudi iz drugih gradova, iz Obrenovca, Zrenjanina, čak iz Čačka, iz Beograda i tako dalje. Ne znamo da, kako su videli ceo ovaj koncept i ideju, ali ne samo budući zaposleni. Mi smo želeli da pokažemo ljudima kako mi to funkcionišemo, kako izgleda jedan radni dan jedne IT agencije, IT firme u Subotici i da oni imaju da steknu stvaran osjećaj kako jedan tim funkcioniše, da budu deo sastanka, da imaju svoje mentore i tako dalje. Zanimljivo je, Aleksandre, u svemu tome da mi provodimo, znači čovjek tokom rada provodi trećinu dana u firmi, znači 8 sati se radi. Ako izuzmemo onih 8 sati kada spavamo, da je to spavanje, ispada da pola smo kod kuće, pola smo u firmi, ovo treba da nam bude neki drugi dom. I jeste omogućili da se zbilja ljudi koji rade ovde osjećaju kao kod kući? Pa to nam i jeste bio glavni cilj, odnosno ja mislim da ako gledamo poslovno, da možda im je i bolje ovde raditi nego kod kuće. To je bio u stvari cilj, da svako ko dođe da ga prostor, da ga inspiriše, da ne mora da brine o nekim svakodnevnim operativnim stvarima što se tiče, ne znam, održavanja prostora i tako dalje, zato je li i taj smart, kako se zove, home. Ali svakako mislim da je inspiracija i to da se ljudi dobro osjećaju, da ima taj neki, tu neku dobru vibraciju, to je bio primaran cilj. To je bio primaran cilj za one koji su ovde, kako se zove, zaposleni. Za sve one ostale koji nas možda onako malo sa strane gledaju, za njih je isto bilo kao neka motivacija da vide neki cilj u životu, da stvarno može nešto, neke stvari da se urade, nije samo uvek da treba da plačemo. Da, mi ćemo ispratiti naravno ovaj razgovor sa filmom, sa tri filma koje ste vi snimili i koji će još više otvoriti i otkriti šta se zapravo ovde dešava i radi i ovde, ali i na drugom mestu možda se radi, govorimo o školi i učionici, ali ćemo snimiti i, znači, gotovo, ne gotovo, to vi imate park oko ovog objekta. Vi imate, sad ću ja da kažem ono, kada neko ulovi, ne ulovi nego upeca zlatnu ribicu da mu ostvari želju, vi imate dosta, ne jedno, imate više zlatnih ribica koje vam ostvaruju želju, imate prostor gde deca mogu da borave sa roditeljima, imate, stvarno ste sa te socijalne strane napravili nešto što nije obično u našim firmama. Cela ova zgrada se nalazi tu nedaleko od centra grada, ili na kilometar od centra grada. Mi smo je namerno malo uvukli i dosta često nam se dešava to da sa ulice, da nije na frontu. Dosta često se dešava, otkud sad ovde, onda pitaju ljudi kako je ovo ovde. Mi smo to tako nekako malo zamišljali kao da napravimo jednu oazu, da budemo što bliže centru, ali ipak dovoljno daleko da ne moramo da slušamo aute i da nije, kako se zove, saobraćaj u prvom planu. Imamo dosta veliko dvorište, koristi se ono, na proleće i na leto i na jesen, izlaze ljudi napolje, imamo dve terase na terasima koje izađe, recimo dizajneri dosta često izađu i rade na terasi. Vladimir isto, kad ima takve zadatke da ne mora da sedi, kako se zove, kraj kompjutera, nego može samo uzme laptop, sede napolje i onda, kako se zove, to je uživancija. Dosta često i ja vodim ono, sastanke, meeting, izađemo napolje i tako pričamo i skroz drugačija atmosfera, odmah smo mnogo opušteniji, jer praktično ono što mi kao poslovno, mi sa ljudima sarađujemo i mislim da je to izuzetno bitno da imamo onaj drugog partnera sa kime radimo, da imamo dobre odnose i da imamo ono fin razgovor i normalno, nema tu šta ko da krije, otvoreno treba reći i to je to. Ono što je zanimljivo, ponovo ću da kažem, ja sam, evo, napunit ću godinu dana u penziji, međutim, ja se, naravno da mi je u glavi da se sećam da iskustveno taj tradicionalni način rukovođenja, gde rukovodilac kaže, ne, ja moram da vas imam na oku, nemoj da mi neko iz kancelarije izlazi i da kaže, da evo, ti već peti put ideš do toaleta. I nekakva atmosfera koja ne stvara baš pozitivnu, ajde kažem, klimu u kojoj se može maksimalno pružiti. Dakle, u pitanju da se dobro uradi posao, da li će se uraditi u bašti, da li će se uraditi u ovoj prostoriji ili na nekom trećem mestu ovog objekta, ovog hrama, što sam rekao, nije to toliko značajno. Značajno da se posao kvalitetno uradi. Je li, Vlado? Pa
Pa da, apsolutno se slažem sa vama. To što Aca kaže, ja volim da provodim vreme i nekad čak i rekao bih dosta razgovora telefonskih i svih obavljam napolje na terasi ili ovde u našem chill delu. Jednostavno osjećam se prijatnije, nekako lakše i reči nadolaze same, lakše se pregovara, lakše funkcionišem. Sa druge strane, mislim da i svima super da naprave neki predah. Ipak i ovaj posao koji mi radimo je dosta odgovoran i dosta kompleksan, rekao bih. Ako se dotaknemo teme programiranja, je jako kompleksan i bitno je ljudima omogućiti da, onako, kako se to kaže, da mogu da izduvaju, da malo prošetaju, da naprave krug u okruženju koje je njima onako baš prijatno i lepo. Što se tiče ribica, da ja moram da napomenem da mi imamo tu jedno malo jezerce koje je onako dosta inspirativno jer se osjeća se zvuk vode koja protiče i to onako smiruje, naročito kad je leto ili proleće, ovaj, baš ta lepa i prijatna i za razgovor i za sedenje, razmišljanje uz laptop, kuckanje možda nekog teksta ili slično. Ko hoće da uđe u vaš sajt može da vidi taj, ajde da kažem, reklamni film koji prezentuje ono što se dešava i što se radi ovde. Da li će se baš neko ko je u godinama, da li će razumeti šta je i kako je, jer IT tehnologija ili IT prostor je, rekli smo ono još kad smo se dogovarali, kao okean bez obala. Znači, nema ta nepregledna pučina, ali pučina koja inspiriše u stvaralaštvo. Dakle, vidjet ćemo film koji ste osmislili i koji na sajtu može da se vidi. Jeste, da, ja moram da se dotaknem prvo te teme, da li će stariji razumeti. Opet da se vratimo na taj otvoreni dan, gde sam opet imao jednu stvarno pozitivan zaključak, pozitivan onako efekat, jer su dolazili ljudi stariji sad, ružno to zvuči, stariji, ali iskusni, da kažemo iskusni ljudi u godinama sa svojom decom i onako došli su da vide šta je to, šta se ovde dešava. I zaista nije bilo tu negativnosti, to je onako jedan pozitivan, kako bih rekao, ispitivački duh da oni vide šta je to tu, šta se dešava. Nisam siguran da će sve razumeti, ali mislim da nije ni bitno da sve razumiju. Mislim da je bitno da vide jedan potencijal, da vide mogućnost za svoju decu, za možda unučiće ili kako već. I to je ključno. Da osete to što ste vi osetili i drago mi je da ste ostali pošto drugi put ovde kod nas. I to je suština. Dakle, već sve može lakše kada se to nađe, nađe ta energija, već je lakše. I moram da napomenem da odatle sve potiče, jer ljudi koji rade ovde mislim da jako vole to što rade. Mislim da je tu suština i da bez toga u IT svetu možete raditi, možete živjeti u IT svetu, ali ne možete napraviti neki veliki napredak, jednostavno iziskuje puno vremena, ali kada se to nešto voli uopšte. Dakle, evo, počeli smo i priču o poslovima. Šta se zapravo krije iza same firme? Taj elektronika je ušla u naše živote da mi nismo ni svesni, čak i ljudi u godinama. Znači, mi više ne možemo da svoj novac podižemo ako nemamo karticu. Znači, jednostavno, ušlo je to u nas da bez te kartice ostaćemo bez para, iako imamo, recimo, u nekoj banci novac. Mi bez mobilnih telefona ne možemo više da živimo. Znači, sve nekako prilagođava se i ceo život, ma kako smo mi na ovom prostoru i kako nismo razvijeni svet, ipak smo prinuđeni da u IT tehnologiju uđemo, jer bez toga nema više funkcionisanja, ni života nema više. Ne može čovjek da kaže, pa kako sad ja, ili probajte da, kako ćete parkirati kola? Kako ćete parkirati možele? Kako ćete platiti? Kaže, pa moram da naučim da radim tako. Dakle, taj prostor jeste u nama, naravno vi ste firma koja se bavi time, šta se zapravo pokriva ovde se, šta mogu, koliko je širok dijapazon vaše delatnosti, Aca? Pa, naša delatnost je dosta široka, ja bih to rekao, uglavnom mi radimo one stvari koje su na webu, koje se ove, kako se zove, ne znam, od običnih prezentacijalnih web stranica, pa to mogu biti neki kompleksni sistemi, ne znam, izvežemo knjigovodstvene softvere sa nekim drugim sistemima i tako dalje, ili recimo ovaj smart house, što je isto jako zanimljivo u smislu da
Da to je dobro za jednog IT-evca, pošto je to neki dodir sa realnim životom. Uglavnom, mi ono što radimo se vidi samo na ekranima, na jednom mobilnom telefonu, jedna aplikacija ili web stranica ili već šta god, a ovo je nešto što kada se pritisne nešto na mobilnom telefonu, upali se jedno svetlo, recimo, ili upalili smo grejanje. To je dobar ovaj koncept i tu uživaju uglavnom svi koji učestvuju u tome, baš zbog toga. Dosta je to široko, ja mislim, ja ne bih baš rekao da smo mi se tu nešto pretrano zaostali sa IT-em. Mislim da kao društvo da smo ono dosta svesni, tu smo. Nateraju nas stvari, recimo, ako ikako može, recimo, iz ove korone bilo šta pozitivno da se izvuče, ali rekli ste da mi gledamo u stvari, ne, pozitivne stvari, recimo, za IT, mislim da generalno društvo sa ovom koronom je došlo do toga da moram mnogo više da se bavi sa IT-om, više će čitati novine preko interneta, više naručuju, morala je, ne znam, i država da se pomeri, da e-servisi da budu mnogo bolji, da se i taj deo razvija, zato što nismo hteli više da idemo na gradsku kuću ili u SUP ili već kako god. Tako da, taj deo je recimo pozitivan. I meni lično, ja sam do tog zaključka došao da, ne znam, dva meseca korone, zatvoreni svi, depresivni i tako dalje, ali recimo, ja sam moju mamu nagovorio da sad već preko telefona plaća svoje račune, da ne moram ja da plaćam ovaj te račune. I nije je više problem, dopre je bio problem. Sad može i radi i super joj ide. A recimo, evo, pred kraj smo prvog dela emisije, pa tek da pitam, da li je moguće, mladi ste ljudi, u braku, imate deca, da li je moguće, recimo, ujutro kad krenete na posao, da u stanu imate tako instalirane komunikacije, da vi stavite u mikrovalnu, talasnu, neku klopu, da ste sa posli, kažete, aha, dobro, ja za pola sata polazim kući. Treba dete da podignemo ovo, i da jednostavno odavde dirigujete da vam se kući podgre ručak, da vam se, ne znam, upali televizor, da se spremi, što može preko, naravno, interneta, ili tako, da se pripremi kupatilo, ne znam, da se uključi ovo, da se pripremi sve, i kad vi dođete kući, jednostavno uđete unutra, već je pripremljeno sve. Da li je moguće da neko ovde u Subotici kaže, vidi, što mi ne bi radili to, ispaš jeftinije, nego da mi dolazimo kući pa da uključujemo pa da ovo pa da ono. Da li je moguće to uraditi? Jeste, svakako moguće je uraditi. Ja mislim da ne treba tu sad prelaziti neke granice u mislim tu svakako. Ono što je po meni najbitnije u IT-u je to da mi smo ljudi, znači mašine su za nas, a ne mi za njih, ne treba oni da diktiraju naš život. Ali svakako ono što je moguće uraditi je kontrola nad tim stvarima, nad tim uređajima i mislim da je to ono, čovjek voli da kontroliše stvari, tako da je to neka pozitiva toga, jeste, možemo da upalimo grejanje, ugasimo ga, ne znamo, otključamo nekome dok nismo kod kuće ili takve stvari možemo da uradimo. Pa sjajno. Vlada, kao marketing stručnjak, evo završavamo prvi deo da nas povedeš, da mi snimimo i ostatak ovoga objekta, ovog hrama, pa da se malo i tamo porazgovaramo. Tako da eto nas u drugom delu emisije. Opušteno. Evo nas, poštovani gledoci televizije, u drugoj emisiji Opušteno razgovaramo sa, ajde reći ću, vlasnikom i sa marketing stručnjakom sjajne firme Studio Present, sa Acom i sa Vladom. Malo čas smo bili u prostoriji, to je prostorija za, recimo, sastanke, da nazovemo. A sada smo u jednom drugom delu, koja se opuštajuća prostorija, ili kako se zove? Cije. Znači, kao što je emisija Opuštajuća. Ali možda je trebalo i malo čas možda napomenuti, ali evo sada će i kamera koju Jelena vodi da prikaže da imamo košnicu i da je košnica zapravo možda simbol svega ovde. Otkud to da bude simbol firme? Košnica je simbol zgrade praktično, ne naše firme, pošto u ovoj zgradi imamo tri kompanije. I osim toga što ove tri kompanije su ovde, mi se dosta trudimo i da učestvujemo u životu Subotičana i pravimo neke, organizujemo stvari, dopuštamo ljudima i sa strane da dođu i pogledaju da li su to neke konferencije, mitinzi, neke manje organizacije. I zato je košnica, zato što su praktično tri kompanije koje bi trebale da su konkurencija jedno drugome, jeli, uglavnom tako gledamo na kompanije koje se bave sa sličnim poslom kao mi, su uspjele da se dogovore i da naprave zajednički jednu
tako reći, košnicu, digitalnu košnicu, Digital Hive, zato smo je nazvali košnica, i uspeli smo da dovedemo u jednu zgradu više IT stručnjaka, i mislim da su to sve samo informatičari, uglavnom jesu, ali ima tu i drugih struka, ali sve je uglavnom oko informatike, mada danas je realno sve oko informatike i ne znam, ako želimo da, nemam pojma, pločice da stavljamo i tu moramo znati informatiku i najverovatnije ćemo otići na neki websajt i pogledati kako to izgleda, šta se radi, tako dalje, tako da informatički treba maltene svi da budemo što je više moguće obrazovani. A jel funkcioniše posao kao što funkcionišu pčele? Da tačno se zna ko su radilice, koje, nadam se da trutove nemate, ali da imate sve, da funkcioniše to ovde kod vas? Pa da, ja bih rekao da da. Ja lično mislim, mi se bavimo intelektualnim kako se poslovima. Ja bih rekao da je to isto praktično, slično, ne isto, ali slično. Mislim da sve one kompanije koje se bave s intelektualnim poslovima, da im isto tako treba da bude bitno da... To su ljudi oni koji su u fokusu, ne mašine. Ljudi nisu toliko jednostavni kao jedna mašina, znamo kako radi i to je to. Ima nas svakakvih karaktera, svega ima, maltene smo svi različiti. Mi se inače ponosimo sa time što imamo, ne znam, imamo dosta i žene, imamo žene programere, imamo, ne znam, ko voli ovakvu muziku, onakvu muziku, ko voli sport, ne voli sport i šta god, znači ima nas stvarno različitih, ali ako gledamo profesionalno, stvarno smo, svi su izuzetno kvalifikovani, profesionalno su posvećeni maksimalno i vole ono što rade. I tu baš dolazi onaj deo što smo pričali u prvom delu emisije, da 8 sati provodimo tu, mi dosta puno pričamo o tome da mi malte ne provodimo više vremena tu u firmi nego što provodimo kod kuće. I jako je bitno da se stvarno dobro osjećamo i da uživamo u tome. I onaj ko voli svoj posao, bilo to šta god, onda nije problem da radi. I nije problem da radi i dobro se osjeća u tome, inspiriše ga i kad reši jedan problem koji je imao pred sobom ili kako mi to više volimo da kažemo zadatak, onda je sretan i ispunjen je zbog toga. I pošto je u ovakvom jednom okruženju, onda tu ima puno ljudi s kojima može to da podeli, tu svoju sreću, koji će ga možda lakše razumeti ako priča sa nekim tehničkim jezikom i to mu dodaje još više satisfakcije i mislim da je zbog toga Hive. Da, da. I budućnost u svakom slučaju, Vlado, ali kako približiti, zapravo kako uključujete, kako mladima otvoriti oči i u drugim prostorima, u učenicima, studentima, njihova je budućnost, kako god okrenuli, biološki je budućnost na vama. Ma kako se mi bunili kao, eto, prevalili smo 60. godine, ipak je budućnost i to je tako uvek i to je dobro da je tako. Pa ja mislim da mladi ljudi treba da imaju, kako da kažem, osjećaj da mi pratimo to što oni rade, kako se edukuju, kako se razvijaju. Mislim da samo ova zgrada kao Hive motiv i brand je nastao kao, ja ga doživljavam kao mladi ljudi, mladi vredni ljudi koji tu rade, barem tako ga ja lično doživljavam. I mislim da i sama zgrada je brand u smislu da oni mogu da dođu u dodir, direktan dodir sa ljudima koji tu rade i da dobiju direktan savjet, da dobiju direktnu instrukciju. Mislim da je to mnogo lakše nego i pre par godina kada sam ja počinjao, jeste da sam morao puno sam da istražujem, puno sam da učim, puno stvari sam da prođem. I ovde mi insistiramo na tome da je jako dobro da ljudi samostalno dođu do rešenja, jer će onda lakše zapamtiti, lakše apsolvirati itd. Ali je mnogo lakše kada vas neko usmeri, kada imate direktan dodir sa tom osobom koja 5-10 godina programira ili 5-10 godina se bavi marketingom ili nekim drugim sektorom i onda možete direktan odgovor da dobijete možda na neki izazov ili neki problem. Da, ali kontakt sa recimo obrazovnim institucijama, vaš kontakt? Da, apsolutno jako bitan moment za nas. Ove godine baš skoro smo apsolutno, kako da kažem, skoro smo renovirali učionicu na VTŠ-u, gde smo želeli da prenesemo... To je naša Subotička viša tehnička škola. Tako je, viša tehnička škola. Gde smo želeli da prenesemo taj naš duh, taj naš osjećaj. I sada svako ko je tamo, a bio je ovde kod nas recimo na raznim događajima gde su dolazile razne škole, može da vidi da je i ta učionica podsjeća na Studio Present i da su onako i liniji i detalji jako slični nama.
mislim da je najvažniji taj moment da ti učenici imaju osjećaj da smo mi tu, da mi radimo nešto za njih, da smo tu, ostaćemo i podržat ćemo ih u tome čime se bave. I sa njihove strane zaista imamo sjajan feedback, sjajne pozitivne ideje i rezultate. Mi ćemo vidjeti na filmu i kako je to rešeno tamo, međutim, hoću da kažem da često puta polazim od sebe. Kad kažu dualno obrazovanje, pa mislim, evo, neko je stolar i sad on ima, ne znam, od 5 radnih dana, možda je 2-3 dana uči teoriju o drvetu, kvalitetu i tako dalje, sve što se uči u materijalu sa kojim radi, i da 2-3 dana ili koliko već odlazi u neku stolarsku radionicu, u fabriku i radi praktično za nekim strugom i tako dalje. Međutim, i IT sektor možda bude i teorija i praksa. Dakle, uspeli ste to da uradite? Jeste, mi dosta puno sarađujemo sa visokom tehničkom školom, sa ekonomskim fakultetom i sa srednjim školama. Srednje škole dosta često i dolaze ovde kod nas. Bilo je situacija da su držale tu časove kod nas u našoj konferencijskoj sali dole. I mi učestvujemo u dualnom obrazovanju. To je, kako se zove, to su iz Politehničke škole učenici koji pored škole dolaze tu kod nas, odnosno sad zbog korone ne dolaze tu kod nas, to je sad više tehnička stvar, ali zamisao je taj da će dolaziti tu kod nas. Ima 4 kompanije iz Subotice koji učestvuju u tom dualnom obrazovanju i oni će učiti pored škole praktično kako se rade stvari, dobijat će konkretne zadatke, konkretne projekte na kojima će trebati da završe sve. Da, čini se, koliko sam upoznan, da je to gotovo pionirski poduhvat u našoj zemlji i da ste jedna od retkih institucija, firmi koja je u toj saradnji sa školama i uvela to dualno obrazovanje. Tako je, u IT-u dualno obrazovanje postoje dva, trenutno, koliko ja znam, dva razreda, jedan u Beogradu i jedan u Subotici, koja u IT-u ima dualno obrazovanje. Tako da smo tu definitivno pioniri. Ono što je meni zanimljivo i što bih volio da zbilja gledaoci čuju i saznaju jeste da mnoge firme iz inostranstva dolaze ovde kao plodotvorno je, pa dođu ovde pa dobiju prostor, dobiju svu infrastrukturu, napravi se montažna kuća, fabrika, nazovimo je kako god, i počnu se zapošljavaju ljudi. Ali vi ste, to je za mene bilo nevjerovatno kad sam čuo, vi ste rekli ne, mi ćemo odavde upravo kod njih da odemo da pravimo našu firmu. Šta ste napravili? Kako ste uspeli to? Pa, pre 2 godine smo otvorili odsek naše firme u Nemačkoj. Imamo tu kolege u Nemačkoj koji, kako se zove, rade u Nemačkoj. Recimo, dobili smo već dosta ozbiljne projekte, radimo za nemački fakultet, univerzitet, Regensburg i dosta tu nekih drugih projekata. Smisao svega je taj da praktično želimo da eksportujemo naše proizvode. Naši proizvodi su digitalni proizvodi i sa time da, jeli, opet isto tako umemo da napravimo veći profit, a sa većim profitom da umemo i da platimo naše ljude bolje ili da napravimo ovakvu zgradu kakvu imamo trenutno, da dovedemo inostranstvo ovde kod nas. Znaš, neki kao globalan cilj je taj, neka vizija da bi trebali u Subotici da radimo po standardima, da živimo po standardima jednog velikog grada, a da živimo u Subotici, da nam je sve tu na dohvat ruke, da možemo da sedemo na biciklu i dođemo na posao, a ne da smo sat vremena u nekoj gužvi zaključani. Znajući vas, evo, u razgovorima, ja sam siguran da ćete to i napraviti, ali za mene zbilja neverovatno, evo, ističem taj baš deo gde nećemo mi iz inostranstva ovde da dođe pa da radimo, mi ćemo da napravimo našu firmu kod njih i mi ćemo da ih osvajamo znanjem, tehnologijom, svim onim što imamo i kako. Ali, ja bih Vladu pitao, evo, mi smo sad u toj opuštenom prostoru. Mnogi u firmama jedva čekaju onih, ako rade od 7 do 3, još 5 minuta, i beže nekako. Neću da kažem beže, ali brzo odlaze iz firme. Kad dođe vikend i kada se podigne taj adrenalin, da je vikend i da je 2,5 dana nećemo raditi, je fenomenalno. Što radite vi kad je petak, kad je kraj? Evo, vi sad nećete se vidjeti 2 dana. Šta se dešava u firmi? Da, imamo tu neku malu
tradiciju, to je nastalo tako spontano, kako da kažem. Volimo da svake sedmice ono, i proslavimo i zalijemo radnu sedmicu. Zavisi ko šta pije, jel te, ali imamo i te neke naše interne komunikacijone kanale gde mi stavimo, kao je danas je petak, imamo onako baš jedan interesantan naziv, Shank se zove. I tu ovaj, svako može da, da kaže šta bi on voleo da popije i tu stvarno provedemo jedno, možda zavisi od petka do petka, od raspoloženja i tako dalje, ali uvek provedemo neko vreme, ja bih rekao pola sata, sat vremena, svi zajedno, gde onako, uglavnom su to neke opuštene, zanimljive teme i mislim da je to opet bitno da se onako još bolje povežemo i da se družimo na kraju kraja. Dakle, da bude pozitivna atmosfera. Dešava se da ne dolazimo na posao svaki dan jako raspoloženi, ustajemo i na levu nogu. I ne treba dozvoliti da se ono što nas je kući opteretilo prebaci u firmu, ne bi bilo dobro. Imamo stručnjake neke koji u firmi onda kažu, dobro, ako danas, onda ostani kod kuće ili ne znam šta se radi, ali može i tako? Može, apsolutno. Apsolutno, da, da, može. Jako je bitno da tu negativnost ne donosimo. Naravno, svako ima neku svoju žutu minutu, žuti dan, to je apsolutno razumljivo. Ali mislim da je tu jako bitan taj moment kolega koji će to prepoznati i na neki način podržati da se to prebrodi. I onda zapravo opet želiš da dođeš na posao i kada si takav pa te neko potapše po ramenu, ajde, bit će bolje, uzmeš neki deo svog zadatka koji imaš za taj dan, odradiš i budeš zadovoljan što si rešio neki veliki zadatak, izazov, problem. U tom toku dana i onda opet odeš kući sa nekom novom energijom. Barem ja to tako lično doživljavam. Ja. Aleksandre, govorimo i o toj opuštajućoj atmosferi kada se uradi posao kvalitetno, dobro. Da li vi organizujete, dobro, ova godina je godina korone i sad u godini korona je teško, ja ne znam kako će čak istorija definisati ovu godinu, pa verovatno i naredni period, neka bude to nešto o čemu nećemo, ali da li organizujete možda neke izlete, putovanja, opuštanja, ne znam, neke turnire ili rekreaciju neku? Šta još mogu vaši radnici? Dosta puno se bavimo sa time. Mi inače kao firma podržavamo sport. Ima ovaj, kako se zove, svaku mogućnost plaćenog sporta, znači mesečnu članarinu nekog sporta, teretane, čega god, ovaj, kako se zove, podržava firma i, ne znam, zajednička, tu se stvaraju se klanovi u firmi, ne znam, ko trči, ko vozi biciklu, ko ide u teretanu, ko ne znam ti ja šta, pa dele tu, ima ovi iz teretane što dele neke tabletice, jedno drugome, čokoladice, proteine, šta god, ovaj, kako se zove, ja i samo ih pratim šta se tu dešava, ovaj, ali, ne znam, imamo, recimo, tim koji trče ovaj, kako zovem, da tu sad na biznis maratonu i na nekim maratonima su bili. Imamo team buildinga, od pre 3 godine smo uveli on veći, tako da kažem, team building, koji traje 3 dana. 2 noći spavamo negde, bili smo na Tari, bili smo u Sloveniji, na raftingu smo bili smo na kanjoningu, ovaj, spuštili se biciklom sa planine i tako dalje. I to su stvarno izuzetno dobri, ovaj, kako se zove, trenuci i jako, jako zbliže kolege i pomažu da se mnogo bolje razumemo. Ja, ovaj, kako se zove. Osim toga, često se dešava, mislim, kad neko ima nešto da proslavi, onda on to uglavnom proslavi zajedno i sa ostalima, ne znam, donese neki kolač ili, ne znam, napravi se hot dog ili donese se neka pizza i onda zajednički malo sednemo, proćaskamo, ovaj, kako se podelimo neka mišljenja, pomognemo jedno drugome. Mislim da i to isto jako bitno, mislim, tu je ono radna atmosfera, ali trudimo se da pomognemo i u privatnom životu, ovaj, kako se zove, jedno drugome. Što će reći, ne znam, dosta često moja, recimo, funkcija, dosta često je to da me pitaju da li poznajem nekog ko poznaje nekog da bi nešto rešio. I onda, ovaj, kako se zove, i onda ako mogu, pomognem im, povežem ih sa ljudima, ne znam, treba mu advokat ili treba mu šta god, onda tu smo. Osim toga imamo te tako kada, ne znam, petak je ili već koji god dan pa se nešto skuva ili peču se palačinke i tako dalje. Puno vremena, ovaj, kako se zove, trošimo na te zajedničke društvene aktivnosti. Malo je to u početku bilo ono kao, jao, kako ćemo, šta će, ko će nadomestiti ono vreme što ne radimo, jer praktično mi naplaćujemo naše vreme što radimo. Ali opet s druge strane, to nam jako puno doprinosi. Zaključak je taj da stvarno se isplati, jer tim mnogo bolje radi posle zajedno, mnogo su efikasniji i
i lepše je u stvari raditi. Recimo sada kada se vratimo sa jednog team buildinga, onda atmosfera u firmi, ne znam, mi smo mesec dana lepršamo ovde i samo prepričavamo šta se desilo, ko je šta uradio, anegdote, kako je ko igrao na stolu ili šta god se desilo i to su neke takve stvari koje ono ostaju za život stvarno i uvek se sećamo i super nam je kako se posjeti takve stvari, tako da potrebno je, treba. Meni je izuzetno žao što ove godine nismo mogli putovati, ove godine smo imali zakazano na Balatonu jednu vilu koju smo iznajmili, onda bi cijela firma, jeli, išli smo, trebali smo ići na plažu i tako dalje, pošto imamo u firmi dve struje, oni koji žele aktivno da se bave sa nečim kad odemo na team building, imamo onu drugu struju koja želi da ne radi ništa na team buildingu, da se opustimo, da sednemo i da se sunčamo. E sada je trebala ova manja aktivna da dođe do izražaja, a nažalost nije zbog korone, ali neka, biće prilika. Proći ovo. Vlado, znači, atmosfera u vašoj firmi mora da bude pozitivna da bi se pozitivni rezultati dobili. Logično je. Potrebalo bi zapravo u svim firmama da je tako i da daju dobre rezultate. Ali sigurno je da nekako kvalifikujete i gde je vaše mesto? U Subotici, Vojvodini, Srbiji, Evropi, svetu. Kako se tu snalazite? Gde ste? Dobro pitanje. Ja bih rekao da se vratim na početak, to što ste rekli mora, da, složio bih se, mora da bude pozitivna. Samo još da dodam da taj petak kad se družimo, najčešće anegdote su uglavnom sa tih team buildinga i uvek se toliko smejemo da je to nevjerojatno. Stvarno to je onako i lično, ostaje lična jedna anegdota koju uvek i sa porodicom, prijateljima rado podelite. Gde smo? Rekao bih da smo mi tu u Subotici, da ćemo tu da ostanemo, da želimo da radimo tu i da se razvijamo, a da nam je ceo svet tržište. I sama činjenica da se ovde nalaze tri firme govori da mi zajedno možemo više da uradimo i od skoro postoji IT klaster u Subotici koji objedinjuje još veći broj IT firmi iz Subotice i mislim da je to jako bitan projekat jer nam omogućava da postanemo konkurentniji, omogućava nam da mi kao Subotica na lokalu, ne samo Studio Present, ne samo Digital Hive, nego mi kao subotički IT budemo konkurentni i da ponudimo nekim stranim partnerima različit nivo usluga. Ali koliko god da mi kao agencija imamo širok spektar usluga, mnogo jednostavnije kada se više različitih firmi i različitih specijalnosti poveže, imamo veću mogućnost za kvalitetni rad. Ja bih tako rekao. I vaše mesto u konkurentnosti toga, to pitam pre nego što nas ponovo povedeš i dovidimo da snimimo i kraj emisije na nekom sledećem mestu, ali prvo da nam kažeš, verovatno znate u toj konkurentnosti subotičkoj, gde se vi nalazite? Znači uvek postoji koji su, gde su, koje firme? Pa ja bih rekao da smo svi na dobrom nivou. Ja mislim da zaista subotički IT je zaista kvalitetan. Tu postoji mnogo firmi koji rade stvarno kvalitetne stvari i rade za kvalitetne klijente na kraju kraja. Mislim da svi jedni od drugih na neki način učimo. Svakog možete nešto da naučite i da nađete svoje mesto pod suncem. Mislim da svako ima svoje mesto i da i u budućnosti će to biti još više prostora za dalje napredak. Dakle, da nas povedeš u ovoj košnici, u nekom mjestu gdje će također biti slatko, kao što je na svakom mjestu, kao što je u stvarnoj košnici i slatko, kod pčela. Hoćemo da odemo još negdje da snimamo. Idemo u kancelariju Studio Present. E, super, ajmo. Opušteno. Evo nas, poštovani gledalci televizije, u trećem delu emisije Opušteno. Razgovaramo Opušteno u Present studiju. Domaćini su nam, dakle, Aleksandar Boroš, vlasnik i jedan od vlasnika i čelnika ovde, kao i Vladimir Čočović, nisam pogrešio ovog puta, koji je marketing stručnjak i nalazimo se još u jednom prostoru koji je takođe vrlo osmišljen i vrlo tako topo, rekao bih, prijatan za rad i da nastavimo priču upravo o onome što se dešava, Vlado, tu. Dakle, u ovom prostoru iza vaših leđa se nalazi jedna staklena prostorija sa stolicama, radna, očigledno, nije za odmor, nego za nešto, ali staklo je da bi svi videli da se tu nešto dešava. Šta se dešava, Vlado, tu? Jeste, evo, nalazimo se u kancelariji Studio Presenta.
Ovo je više onako open space prostor, otvoren je potpuno prostor, koliko god deluje ljudima da su svi tu na jednom mestu onako natrpani, ipak smo organizovani po nekim timovima i prema ljudskim interesovanjima, tako da su ljudi, oni koji imaju slične interesovanje, slične poslove, blizu jedni drugih. Iza nas se nalazi, mi to zovemo Glass Cube, jedna mala konferencijska sala koju mi koristimo uglavnom ili za neke Skype sastanke ili za brze tim sastanke koji omogućavaju da onako budemo još efikasniji umjesto da kuckamo jedni drugima, šaljemo poruke što bi trebalo uraditi, tu sednemo, napravimo jedan brzi sastanak i nastavljamo dalje sa poslom. Otvoreni koncept je nešto što želimo kako bi se osjećali onako bliži jedni drugima, a sa druge strane kako bi opet zadržali te naše vrednosti da poštuje svakog onaj deo posla, a da opet možemo neposredno da komuniciramo. To je zanimljivo, Aleksandre, da zbilja niste izolovali jedan radnike između sebe, nego se oni zbilja mogu da kontaktiraju koliko radeći pred svojim monitorima. Ipak nisu nekako udaljeni, oni su tu, svi su zajedno, skupa su. Ali posebno je interesantno što ima dosta nekog cveća, dosta zelenila. Ono što je mene impresioniralo, ima jedna maslina. Ja sam mislio u prvom trenutku kad sam vidio to, video sam veštačko cveće koje inače ne volim, a ovde vidim maslina, prava maslina, ja sam od onih koji je obožao Mediteran, ali otkud maslina ovde u sred kancelarijskog dela? Pa, koncept je taj da smo hteli puno zelenila da uvedemo u kancelariju, oni imaju više različitih funkcija, jedna funkcija je ta da smanjuju zvuk, jeli, pošto smo u zajedničkom prostoru, da se što manje čuje odjek, i imamo tu neke i pravila koja moramo da držimo, ne znam, tu pored vas, ovo nam je soba za telefoniranje, ako neko telefonira, onda mora tu da uđe da se zaključa, da ostalima ne bi smetao. Osim toga što nam smanjuje zvuk, ona isto tako daje neku malu privatnost, jer svako kad sedne u svoj boks, onda ne vidi toliko veliki prostor, nego ima neku svoju malu privatnost, ali opet zeleno, zato što, eto, mi smo IT-ci, sedimo na stolicama, uglavnom za stolom, pa malo da dovedemo prirode u našu kancelariju. Masline po hiljadama godina žive, dakle, vaša firma će biti dugovečna. Pa ja se nadam, ne znam da će biti, ona već jeste, mislim, mi smo tu više od 10 godina, radimo ovaj posao. Ja verujem u to ako neko radi pošteno i iskreno da onda i hoće biti postojan. Da, i uspešno. Vladuje se kao u svim firmama, kao u svim poslovima, u svim društvenim i ljudskim delatnostima, postoji uvek usavršavanje. Postoje nekakvi simpozijumi, konferencije, kongresi, druženja. Da li se i radnici, da li se i vi usavršavate na neki način? Jeste, da. Ima tu nekoliko stvari koje je stvarno bitno napomenuti. Ja zaista uživam u tim, to sad se kaže poslovno putovanje, zapravo to je sastavni deo edukacije i mi često idemo po konferencijama, obilazimo konferencije kako u Srbiji, tako i bili smo u Sloveniji, Austriji, Hrvatskoj, Klužu i tako dalje, mnoge destinacije, Amsterdamu. I jako bitan segment nam je sama ta edukacija, ali ne samo da naučimo nešto na tim konferencijama, nego dodatno se izbližimo. I opet to bude još jedan od razloga zašto sednemo za ovaj isti šank petkom i onako vraćamo se sa idejama i sa tim kako je bilo, delimo jedni mišljenje. Sa druge strane, konferencije su bitne i zbog edukacije. Mi, recimo, aktivno radimo već Maca će mi ispraviti dve ili tri godine već organizujemo Drupal Camp, tri godine u Subotici na Paliću gde smo imali učesnike iz preko 11 zemalja. Mi ne samo što želimo da našim ljudima omogućimo da idu negde vani i da nauče nešto novo, mi želimo i te stručnjake iz inostranstva da donesemo ovde, da dovedemo ovde u Suboticu, da vide kako je kod nas i da na kraju kraju nauče nešto od naših ljudi. Dakle, te konferencije funkcionišu, odlazite na njih, organizujete ih, ali kako primate mlade radnike, stručnjake, kako ste otvoreni za njih? Kako neko možda dođe i kaže, evo, ja sam u IT sektoru, vjerojatno ga proverite, date mu zadatke, konsultujete se sa njim, kako to funkcioniše? Pa, što se tiče konferencija, znači oni su stvarno izuzetno bitne da se nauči nešto novo, i da se uporedimo, jako su nam pune, recimo, pomogle konferencije, međunarodne konferencije, ne znam, recimo u Amsterdamu, gde tu dolazi iz svugde i sveta, bude po, ne znam, 500-600 ljudi, nekada i više. Jako je dobro za to da vidimo sebe, gde smo u odnosu na druge firme u svetu i tu nam je, recimo, dosta pomoglo u tome da
da shvatimo da nismo mi baš toliko ni rošit u ovoj Srbiji, s obzirom na ostale. Recimo, jako smo ponosni na ovu našu konferenciju koju organizujemo na Paliću, jer ne znam ti, mi smo tu uspeli dovesti stvarno top ljude u onome što radimo, ne znam, iz Amerike, iz ove Holandije, Nemačke, i oni su dolazili, držali tu predavanja, tako da je svako imao mogućnost da dođe da pogleda to. Sad nije to toliko velika, to je bilo negde oko 120, oko 100 ljudi, ali mi smo 100 ljudi iz različitih zemalja sveta uspeli dovesti u Suboticu i na Palić. Pokazali smo im malo Palić, pokazali Suboticu. Inače, mogu da kažem da jako vole ljudi da dolaze kod nas, jer tu se jede i pije redovno kako treba. Ne znam, kad odemo u Amsterdam na konferenciju, onda je ručak, jedan mali sandvič ovde kod nas odobili, ne znam kakav roštilj, barbekiu i svega, i žurke, tako da taj deo, tu smo izuzetno dobri, tu mogu da kažem da, kako se zove, da prednjačimo u svetu po tom pitanju. Što se tiče mladih kadrova, nama ono što je nama najbitnije, bitno je svakako da neko završi školu, fakultet i tako dalje, mislim da to donosi sa sobom jako puno drugih ostalih stvari, što nisu samo tehnika, tehnologija, zanimanje i tako dalje, nego i kultura i svest o društvu itd. i to je bitno. Ali nama je svakako bitno da taj pojedinac, da on želi u tome nečemu da napravi. Ako ga interesuje, onda je on najverovatnije već nešto kod kuće istražio, ne dolazi praznih ruku. Završio sam škola, evo diploma. Nijedno se nije desilo da smo gledali nečiju diplomu. Mada motivišemo, inače imamo dosta puno zaposlenih ovde koji još uvijek idu na fakultet, ne znam, tu su kod nas ili ko dolazi na praksu i kako zove, ili neko od kolega ko je malo zapeo sa nekim fakultetom i mi ga inspirišemo da on to završi i guramo ga i nekog treba malo zezati da završi, nekog treba motivisati dodatno i tako dalje, tu Vlado može o tome da vam priča. Ali novi kadrovi dolaze, znači uglavnom imamo ljudi sa VTŠ-a, dosta puno njih. Ali imamo i iz drugih, imamo zaposlene ovde koji, ne znam, završili su građevinski fakultet, pa su odlučili da se bave sa programiranjem i na kraju su izuzetni u tome što rade. Tako da nije neka profesija prethodna ili prethodno zanimanje što je završeno uslov za to da se bave sa informatikom. Ljubav je uslov da se bave sa informatikom. Pa ništa bez ljubavi, naravno. Amor omnia vincit, što bi rekli, ljubav se pobeđuje, Vlado. Da li su u ovoj firmi zaposleni Subotičani ili ima iz drugog prostora? Dobro pitanje za mene. Odakle si ti? Pošto sam ja iz Priboja. Eto, kao naš Vlada, imenjak koji vodi i vlasnik je TV Subotica. Tako je, da, eto, mi smo komšije, igrom slučaja, nismo ni znali. Da, ima ljudi iz svih delova. Ja bih rekao najviše okolna tu mesta oko Subotice. Imamo naravno dosta i Subotičana, ali mislim da to nije nikakva prepreka. Ja sam eto igrom slučaja završio u Subotici na fakultetu i to što Aca kaže prilično sam relevantan da pričam o temi kako i ovde mene okolina motiviše da završim fakultet i stvarno pozitivno i na pola koraka smo do kraja, nadam se uskoro. I naravno da je bitno to onako uporedno raditi to što voliš, to što želiš, to što te zanima, edukovati se, ali i završiti taj deo akademskih studija, naravno. Polako se mi primičemo kraju, pa ću postaviti pitanje na koje oboje da odgovarate. Aleksandre, šta se planira u budućnosti ovde? Hoće li biti dovoljno prostora u ovoj zgradi? Hoće li biti dovoljno velika zgrada, ali da li će biti dovoljno prostora i za buduće radnike, vaše ideje, znači pitanje i za jednog i za drugoga, kakvi su planovi? Mislim, nama su planovi svakako da se širimo. Ono što mi želimo da se širimo, ali ne na silu, nego organski, tako kako umemo i kako umemo da dobijemo dobre kolege, svakako smo uvek otvoreni za dobre i kvalitetne kadrove koji žele da rade. Ono što recimo nismo spomenuli vezano za ove, za zgradu, tu smo imali inače dosta veliku pomoć od fondacije Prosperitati, sa njima smo zajedno napravili ovaj projekat. Imamo planove da gradimo još jedan sprat. Imamo, tu u dvorištu jedan deo kuće koji delimo sa gradom, tu bi voleli da napravimo jedan deo da ćemo imati neki manji spa i manju teretanu za zaposlene. Tako da i ja iskreno se nadam da u stvari ova naša priča nije nešto što bi tu trebalo da se završi, nego ja pozivam i ostale da nam se pridruže. Ja se nadam da ćemo napraviti, staviti Suboticu na jednu IT sliku ne samo Srbije, nego i regionalno, gde ćemo uspeti da napravimo takav grad
da će IT biti dominantan, da ćemo imati dobre ljude, dobre zaposlene, a da nije velegrad u kojem treba da se živi tim brzim životom. Ja, Subotica je vrlo primjerena za život zbilja. Znači, nema tu užurbanosti, tu gužu koju velegrad jednostavno po prirodi svoga gabarita daje, da ne kažem nameće. Subotica, dakle, ima i u kulturne institucije, ima parkove, ima i fontane, ima fakultete, škole i tako dalje, dakle, primjerene, a i nije daleko od nekakvih gradova koji nas okružuju veliki. Dakle, Vlado, šta se planira? Ti si nam rekao svoj plan da si na korak do okončanja studija ili ovog perioda studije, jer učit će se celog života, častit ćemo se kada budeš položio, a kakvi su planovi? Nadam se, uskoro ćemo se častiti, da. Prvo to, pa mene najviše raduje ovaj deo, Aca, što je pomenuo za taj produženi deo da ćemo imati saunu i sve to je nešto što me isto lično jako raduje. Sa druge strane, ja bih napomenuo da definitivno jedan od planova jeste i nemačko tržište za nas, za mene kao neko ko se bavi marketingom ovde. Definitivno jeste plan, mislim da smo dobro startovali, da iako dve godine dug period, ali ipak je to start i neki početak na jednom potpuno novom tržištu, mislim da imamo kvalitetne ljude tamo i da ćemo vremenom postići to što želimo. Definitivno da budemo i tamo jedan od transparentnih i dobrih učesnika u IT-u. Vidjet ćemo, vreme će pokazati. Što se tiče kadrova, ne bojite se toga. Biće kadrova mladih koji su voljni, koji su spremni, koji su stručni, učeni da zadatke koji budu pred vama odrade i urade zapravo kako valja. Pa mi verujemo to da, mislim, kadrova, realno svako bi rekao sada da nema kadrova ni u čemu. Da. Nije jednostavno naći kadrova, ja se s time slažem. Da. Ali mislim da ako smo fair prema svima, da onda ćemo i naći kadrove. Mi imamo velikom većinom kadrove koji ovde nauče u stvari dobar deo ovog našeg zanata i ne bojim se od kadrova, mislim da će to da funkcioniše kako treba. Vlado, za kraj, pokriti marketinški tržište ili vi imate tržište, znači rekao si Nemačka, to je ogromno tržište i uopšte svet je ogromno tržište, dakle i to će se osvojiti. Vidjet ćemo, nadam se, da, o tom potom. Mislim da idemo korak po korak, vreme će pokazati. Bićemo tu i istrajat ćemo. Tako mladi, tako trezveno i zrelo pričate da je to prosto neverovatno. Ja sam uživao u razgovoru sa vama, siguran sam da su i gledaoci uživali, da su vas upoznali, pa ma koje godište da imaju, dakle, mlade ćete sigurno isprovocirati, da shvate da se može ovde. Stariju generaciju ćete isprovocirati da utiče na mladu i da kaže, pa pogledajte, vidite da ima uspešnih koji mogu da rade. Tako da i taj, ajde reći ću, nekako pedagoški i rad koji može da motiviše mlade, a ne da ih obeshrabri, da kažu, teško je vreme, ovako je vreme, čak i korona, vi u koroni, evo radite, nimo mi ni to ove godine smetalo toliko. Nije, radili smo malo od kuće, bilo je to izazova, ali funkcionišemo. A kad je bila mogućnost da rade ovde, onda šta je? Svi su, mnogo više su došli ovde da rade. Tako je, da. Dok je, kod onog prvog talasa korone, onda smo, svi smo otišli kući, radili smo od kuće. Malo je njih ostalo samo u kancelariji, ali kako je prolazilo vreme, svi su se više vraćali u kancelariju. I kada se desilo i za vreme korone, da ne znam, kako se zove, je trebalo iz nekog razloga da dođu ljudi, mogli su da dođu ili ne znam da im odnesu kako se zove neke stvari, onda svi su došli malo ipak da vide kako je to situacija, tako da to je stvarno bio dobar osjećaj, jer s time imamo isto tako feedback, da imamo dobru družinu i da fino funkcionišemo. Meni je jako drago da ponovim što sam se eto sreo sa vama, što sam vas upoznao, verujući da će za neko vreme, ne mogu da kažem koliko, da dođemo opet kad bude možda i sprata, kad bude još nešto novo ovde kod vas, pa da se družimo i nadalje, da nam pričate kako napredujete, kako se razvijate. Hvala Aleksandru Borašu, hvala Vladi Čočoviću, hvala firmi, želim vam stvarno puno, puno uspeha i da budete primer drugima da se može. Hvala i vama. Hvala vama na interesovanju, mislim da je u skladu sa emisijom Opušteno. Da, jeste u jednoj opuštenoj atmosferi, evo ja ću se prema Jeleni okrenuti, tek da odjelim emisiju ovdje kraj vas. Poštovani gledalci, nadam se da ste se u opuštenoj atmosferi dobro, neću da kažem zabavili, ali i da ste u opuštenoj atmosferi i naučili nešto, upoznali neke ljude mlade,
koji deluju ovde u Subotici, dakle u ovom trenutku, u ovom prostoru, koji su vrlo uspešni i koje stvarno treba podržati. Mladim ljudima da kažem, dođite pa ćete se upoznati sa ovom firmom, vidite da se i ovde može napredovati i osvajati svet. I na kraju što da vam kažem, da, uđite u IT sektor, nemojte se svađati, već vodite ljubav. Moje ime je Milan Tasić i do naredne emisije vas pozdravim. Opušteno.